I dobrodošli u još jedan video na mom kanalu i ovo će biti update za 9 meseci moje bebe Mile, koja je evo ovde sada sa mnom. Njoj se pomalo spava, pa ukoliko mi budemo morali da napravimo pauzu, to će se, koliko vidim, vrlo verovatno desiti. Ali ja ću svakako pokušati da ovaj video bude kratak i koncizan. Mila je napunila 9 meseci pre 2 nedelje, tačno, i ona je sada jedna vrlo, vrlo ozbiljna beba. Vrlo je živahna, postala je prilično mobilna i vrlo, vrlo je vokalna i komunikativna. Možda ćete sada čuti, ona toliko mnogo priča, toliko mnogo komunicira sa okolinom i ono što je jako upaljivo je da se svakome obraća, svakome se osmehuje, svakome koga vidi maše i javlja se. I evo, ono što je, da kažem, u poslednjih možda 2 nedelje baš onako uzelo maha je to njeno kretanje po kući. Ona još uvek ne puže, ali možemo da kažemo da ima neki svoj način kretanja, a to je odgurkivanje i ona se kreće unazad. Evo je, tu je Mila. Tu je Mila. Gde si Mila? Ona se kreće, odgurkuje se, ide unazad i onda tako može da obiđe celu sobu. Ono što je Mila nedavno počela da radi je da se uspravi onako na sve 4 noge i da se ovako cima, da se ljuljuška. Mi smo u jednom momentu otišli kod jedne fizioterapeutkinje koja radi sa decom i evo ovde možete videti kako ona radi sa Milom. Prosto smo otišli da se posavetujemo, da vidimo da li je to sve, da li to ide sve nekim svojim tokom. I kao što je ona rekla, kod Mile je sve u savršenom redu, dobar je tonus mišića, nema preterano izražen tonus, mišići su dobri, stabilna je, vrlo je čvrsta, dobro je razvijena kičma, tako da sve kod nje ide, da kažemo, nekim svojim tokom. Ali naravno, kao što i znate, svaka beba je različita, svaka beba je drugačija i svaka beba napreduje u svom nekom ritmu i svojim nekim tempom. Tako da ne treba se preterano obazirati na neke druge ljude. Ne treba porediti naravno nikada svoju decu sa drugim bebama, jer prosto svaka beba će propustiti kada je njoj vreme za to ili prohodati kada je njoj vreme da prohoda, isto kao i sa govorom. Tako da, ja se ne obazirem nešto mnogo na druge i ne poredim Milu sa drugom decom. Nisam ni Viktora poredila. Ali u svakom slučaju to su, da kažemo, neke najvažnije stvari koje se trenutno dešavaju sa Milom. Znači to njeno kretanje po kući unazad i ta priprema za puzanje. Ono što je isto počela nedavno da radi je kada god bih je ovako uzela, ona se odgurkuje nogicama i pokušava da prosto, da kažemo, traži i gura u podlogu i traži neki oslonac. Naravno, ja bih više voljela i mnogo je bolje da beba prvo propuže, pa tek onda se podigne na noge i probat ćemo naravno da je stimulišemo da svakako ne preskoči fazu puzanja. Ono što je još jako zanimljivo, da Mila je mnogo više počela da se smisleno, da kažemo, igra. Kada god se igra sa svojim igračkicama na podu ili sa Viktorom i njegovim igračkicama, vrlo često se desi da uzme dve igračke, pa ih onako kucka jednu od drugu. Onda kada god imamo neku muzičku igračku, ona tačno zna gde treba da pritisne da bi se čuo neki zvuk ili da bi se pojavilo neko svetlo. Tako da onako vrlo je bistra i mnogo, mnogo traži, očekuje povratnu reakciju i od ljudi i od igračkica. I dalje obožava da se igra, najviše voli da se igra sa Viktorom. Takođe, mnogo je zanimaju deca u parkiću, Viktorovi drugari, sa njima isto ima jako zanimljivu interakciju, zato što ih uvek zove i doziva, tako da ta njena komunikacija je jako, jako izražena. Ono što ona trenutno zna od reči da kaže su mama, tata, baba, deda. Hej, ja sam morala da prekinem i da uspavam Milu, pošto je baš bila umorna, ali evo, vraćam se i sada nastavljam. Uglavnom sam manje više i rekla sve neke, da kažemo, najbitnije odrednice koje obeležavaju tih njenih napunjenih 9 meseci. Ono što je, kažem, jako interesantno je da ona jako mnogo komunicira sa okolinom i, na primjer, ako vidi nekoga koji je simpatičan i koji je na neki način zanimljiv, ona ga bukvalno doziva. Vrlo je onako i dalje
dalje raspoložena beba, vrlo često može da zna da bude sama sebi dovoljna. Evo baš jutros ja sam doručkovala i završavala neke stvari po kući, ona je sedala na podu, ljudi, igrala je se pa sigurno pola sata sama sa igračkicama, pričala je nešto, tako da kada je ništa ne muči, kada je naspavana, kada je sita, kada nije umorna, onda prosto je onako vrlo, vrlo izražajno to da je sama sebi dovoljna. Ono što je onako meni jako drago je to koliko ona afekcije ima prema Viktoru i koliko naravno on ima prema njoj, i ja to uvek naglašavam, odnosno uvek pominjem u svakom update-u, jer je prosto jer je meni to nekako najlepši deo kada imate više dece, ta neka njihova interakcija, neki njihov odnos. Kao što sam i ranije govorila, Viktor je jako nežan prema Mili i mislim da će, ili barem se ja tako nadam, njih dvoje imati jako lep odnos. Što se tiče hrane, Mila sada jede jako mnogo različitih namirnica. Moram da priznam da ono što najviše voli je da sama jede komadiće. Meni je mnogo drago zbog toga i mnogo mi je drago što sam sa njom krenula od samog početka da uvodim finger food i da prosto kombinujem one kašice i blendanu hranu sa baby led weaning principom, a to je da bukvalno bebi dajete komadiće hrane i da sama dodiruje hranu, da sama opipava, ispituje i jednostavno da se sama bavi hranom i njenom teksturom i oblicima i veličinom i tako dalje. To je kod nas baš urodilo plodom, zato što je Mila sada u nekoj fazi gdje mnogo radije će da pojede ono što ja iseckam ili iskomadam pa stavim pred nju, mnogo radije će to sama da ručka nego da je ja hranim kašikom. Naravno, ne odbija ona ni kašiku, ali vrlo, vrlo često će da izabere da jede, na primjer, komadiće kiflice ili hleba ili, na primjer, parčiće grašak ili neko kuvano povrće, nego da ja njoj to sve dajem na kašiku, i to je super. Jako je to korisno i za razvitak govora, kao i, naravno, za tu neku finu motoriku. Kad smo kod fine motorike, moram da je pohvalim da je jako precizna i da je mnogo lepo usavršila onaj pincetni hvat. Bez greške uzima ovako sa dva prsta šta god je ispred nje od hrane i stavlja u usta. Vrlo, vrlo fascinantno, s obzirom da je to već pre nekih mjesec dana. Ja se iskreno i ne sjećam da li sam to pominjala u prethodnom update-u, ali svakako je taj pincetni hvat nešto što mene fascinira, koliko je ona rano krenula da ga onako vrlo pažljivo i precizno koristi. Ali pretpostavljam da je to donekle ili možda i većim delom rezultat baš korištenja finger fooda, odnosno komadića hrane, još od početka. Ono što Mila najviše voli da jede trenutno, pa rekla bih da su to definitivno banana i hleb. Iako bih ja možda volila da je nešto drugo, ali prilično sam sigurna da hleb i bananu i jabuku to baš voli da jede. Voli da jede grčki jogurt. Voli da jede cveklu. Moja deca inače baš voli da jedu cveklu, što je meni isto fenomenalno, zato što ja je volim, ali nisam neki sad pretrani ljubitelj. Ako bih mogla da jedem nešto drugo umjesto cvekle, vrlo, vrlo rado bih odabrala nešto drugo, ali i Viktor obožava cveklu, a eto i Mila sada vrlo, vrlo rado prihvata. Obično su to neke kombinacije cvekla, jabuka, keks ili cvekla, jabuka, šargarepa, i ona to onako fino ručka. Nedavno je probala trešnje domaće i jagode domaće i baš su joj se dopale i jedno i drugo, i čak smo našli kod moje svekrve šumske jagodice, da sam ja njih onako Mili davala i ona ih je sama jela i bila oduševljena, bila sva zamazana, ali ako imam neki video ja ću ga ovdje ubaciti, baš joj se dopale. Tako da, eto, polako i dalje uvodimo, da kažemo, neke namirnice i uvodit ćemo svakako do nekog perioda u budućnosti dosta novih namirnica, ali veliki broj namirnica smo uveli i, da kažem, mi nismo imali apsolutno nikakvu situaciju sa alergijama, iako mi je drago zbog toga, ali svakako sam na oprezu i uvek kada nešto novo joj poslužim, uvek gledam i obraćam pažnju da li će možda biti neke alergije ili neke reakcije, ali, eto, hvala Bogu, za sada nismo. Ono što je i dalje onako malo
mučno kod toga što je ona tako mala, su te česte prehlade koje uglavnom pokupi ili od nekoga od dece iz parka ili od Viktora koji donese nešto iz vrtića. U poslednjih par meseci moram da priznam smo imali bukvalno Viktor Mila, Viktor Mila i to je onako trajalo, ja ne znam, samo sa po par dana pauze između. Sva sreća pa nije bilo ništa mnogo ozbiljno. Ali bilo je, moram da priznam, malo frustrirajuće. Taman završimo sa jednom prehladom kod jednog deteta, onda krene prehlada kod drugog deteta, ali pretpostavljam da je to tako kod svake porodice koja ima više dece. Tako da, eto, to je bio, ja se nadam, malo ne preterano dugačak update Milinih 9 meseci. Ovo malo kasni, s obzirom da je ona napunila 9 meseci već 31. maja, ali nema veze. Svakako je bitno da ja na mom kanalu želim da updateujem tako iz meseca u mesec. I mislim da će ti updateovi biti svakako do prve njene godine. Posle toga ćemo videti, možda će biti na 3 ili na 6 meseci ili na godinu dana. Vidjet ćemo, zavisi uopšte od vaših interesovanja. Tako da pišite mi da li su vam ovi videi zanimljivi i da li iz njih možda pronalazite nešto korisno ili zabavno i vidimo se u narednom update-u, a do tada ostanite na mom kanalu, pratite moj kanal i ukoliko vas zanimaju videi o pripremi prve hrane za bebe ili uopšte o nekim idejama za klopicu za mališane i za bebice, pratite moj kanal i obavezno pritisnite ovaj dole subscribe, potpuno je besplatno, a moći ćete da budete u toku šta objavljam na kanalu, a svakako imam mnogo, mnogo zanimljivog sadržaja koje spremam, koje pripremam, ali naravno u nedostatku vremena to se ponekada i oduži. Hvala vam još jednom puno i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!